je bilo problema s novcima? Pa bilo je ja mislim da da što se tiče naše situacije u Ciboni konkretno iduće 2-3 godine će jednostavno treba se isplivati svih problema koji su odranije tu. Međutim, uz veliki entuzijazam, znači ne samo stručnog stožera, igrača, nego isto tako i ljudi koji su odgovorni, znači u klubu za glavne odluke, za financije, mislim da ćemo prebroditi, jel? Ja to tako gledam. Međutim, to nije vremenski period od 2 mjeseca. Je li mir dok nego... hoće, je li imali mira? Pa nakon što smo malo nagrdili upravo izgleda da je nešto došlo. Dobro, borajte. Kažem, situacija definitivno nije dobra. Ne. Međutim, non stop je u nekoj, da tako kažem, podnošljivoj. Dobro. Da to nazovem podnošljivoj. Treba priznati da neke stvari koje se ipak dogovore da se više manje ispoštuju. Normalno, jako puno ima tih blokada, zadužnica od ranije i kažem, to sve uvijek vrati unazad. Međutim, nekako idemo po tim nekim obećanjima koje su ranije rečena i to mi je drago. Znači, mi koji, ko ljudi koji se bave samo s terenom, želimo vidjeti da iza sebe imamo isto tako ljude koji su ambiciozni, koji znači, bore se za klub i donose na kraju plaće za koje su igrači zaslužni. Prema tome, mislim da je taj jako bitno u jednom klubu da te stvari funkcioniraju, znači da su svi na istom zadatku, da tako kažem. Da.